učestvovao sam par godina, četiri godina. Niš ne čekao. Daj bi ponovo. Ajmo još jedno. Bio sam u Bugarskoj na skinje, pa sam se tamo. Plivao sam tamo. Bilo na planinu. Znači, bilo i povedu posjećao po mojom ocu s kim se skakao. Pre par godina. Četiri ili pet puta tako. Željko Mitić. I poručujem svim mladima da učestvuju svake godine i da vežbaju telo i duh. Završio sam DIF, bavim se skijanjem i plivanjem.